Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da vam prikažem moju kolekciju BH Cosmetics senki za oči. Ne znam da li ste čuli za BH Cosmetics. To je američka marka make-up. Make-up proizvoda i oni, koliko ja to znam, ne prodaju svoje proizvode po drugerijama niti po nekim drugim prodavnicama, bar koliko ja znam, možda u Americi da, u Evropi ne. I ali vidim da u raznim tutorijalima se šminkaju sa njihovim proizvodima. Ja nisam naručivala palete za konturisanje, odnosno kremasto konturisanje, koji su takođe jako dobre, a je izuzetno jeftini. I korektore i pudere, isto tako, izuzetno dobre, izuzetno jeftine. Čak i tečni ruževi, ovi mat i sjajevi su im sjajni, a vrlo povoljni. Ja sam naručivala samo palete senki za oči i možda po koji ruž. Mada par sam dala sestri, jer se oduševila, pa nije mi baš ostalo. Ali, nema veze, ja ću prikazati ove palete. Nadam se će vam biti zanimljivo. E sad, ja sam nešto naručila iz Amerike, što me je u principu, gde je jeftinije, ali me je u principu mnogo više koštalo nego iz Nemačke, gde oni takođe imaju svoj oficijalni sajt, samo što je nije BH, to jest BH Cosmetics.com, nego je bhcosmetics.de, de, znači Deutschland. E pa da počnem ja s predstavljanjem tableta, ovih paleta. Lapsus. Ovih paleta, da ne bi mnogo dužila, samo sam rekla da imate da ih nađete ako želite. Mislim da ih i ovde preprodaju, ali iskreno da kažem, isto vam izađe i da naročite preko sajta i ovde da kupite, jer naravno oni uračunavaju tu i cenu i shippinga i još i zarade, a ne bi ja sad o tome pričala. Da krenem od ove velike. Zove se Modern Neutrals. 28 boja, 28 velikih. Vidite, to su sve mat nijanse, nema šimerastih, ima od hladnih do toplih, svetlih, tamnih, odlično su pigmentovane. Evo, mogu da pokažem recimo ovu jednu, da vidite kako je to pigmentovano. Eto, šta sam samo malo i ništa. Vidite koliko je strašno. Jedina im je mana što se malo osipaju. Paleta je jako jeftina. Ako pogledate na sajtu, dobro, jeftinije je u Americi, ali šta da radimo? Mi baš daleko smo od Amerike, nažalost. Bar za sad. Sljedeće bih vam pokazala ovo, koja se zove Klub Tropicana.
kako interesantno. Takođe ima 28 nijansi i ona je, to su sve ovako jarke boje, a ove godine se vraćaju jarke boje u modu što se tiče odeće, pa je idealna za kombinovanje na taj, pogotovo i leti kad se pocrni, na pokretni deo kapka, a pigmentovana je strašno, evo. Evo, evo ovu zelenu sam stavila, samo malo. Pogledaj. Mislim, ne znam šta drugo da kažem. Onda idemo dalje. Paleta o kojoj sam videla da dosta snimaju tutoriale. Zove se Galaxy Chic. To su Baked senke. Baked znači da se najbolje nanose sa vlažnom četkicom. Nazvane su po planetama. Evo vidite, imamo Sunce, Jupiter, Saturn, Veneru, Merkur, Mars, tako dalje, tako dalje. Jako su lepe, jako pigmentovane. Eto, opet, ajde da probam ovdje da vam pokažem ovu, recimo. Afrodite. Dobro, to baš i nije planeta, ali ajde. Ove, evo ga. Mislim, bez vlažne četkice. Znači, odlično je za pregib, za pokretni deo kapka. Nemam nikakvu zamerku. Još jedna takva slična paletica je Wild Child. Isto ima ogledalce i samo su ovako malo nijanse, nešto na brown, na bronze, tamno ljubičasto, kome stoji ova bela, uf, ta bela kad se stavio baš bela, mislim, baš su pigmentovane, stvarno, nemam reći. Onda sljedeća je, zove se Wild and Radiant. To je kao bronzing, odnosno bronzana paleta i highlight, kao i bronzeri i highlighteri mogu da budu, da se iskoriste i kao bronzeri i kao highlighteri. Pogledajte ih, jako su pigmentovani. I ja njih jako često koristim čak i za kao senke za oči na pokretni deo kapka, čak nekad ispod obrve, a kao highlighter kad se stavi, to sija. Mislim, ono, ako hoćete da sijate, evo vam ovo. Nabavite ovu paletu Wild and Radiant. Sama reč Wild govori sve. Znači, od ovog se sija na kilometre. Sad imamo još jedno, ovo je ona poznata, po njoj su nazvali paletu Carly Bybel, valjda se tako čita njeno ime. Ona je poznati make-up artist. E sad, njena paleta. Vidite. Ali, šta je tu problem? Meni se ove mat senke ne dopadaju zato što ne stoje na mojim očima. Možda bi stajale nekim plavim. Ove koje su šimeraste, te mi posluže i lepe su boje. A ovi highlighteri za sve boje tena, od najsvetlijeg do najtamnijeg,
su pigmentovani isto strahovito. Jedini je problem kod ove palete što se jako osipa kada se nanosi, ako stavljate te senke, ako je kupite, stavite neku zaštitu ispod očiju da se ne bi umrljali jer pada. A highlighteri su super. Mislim, baš pigmentovani. Onda na kraju jedna mala paletica koju ja najviše volim. Zove se Illuminate. Ovako izgleda. I ima ogledalce. I pogledajte, ona je idealna, recimo ako putujete ili kada je leto za more, kad pocrnite. Zove se paleta Beach Goddess. Ima u sebi i bronzer, i rumenilo, i highlighter, i par šimerastih, i par mat nijansi, i stvarno kad preplanete ovo može jako lepo da izgleda. Jedini je problem također što se osipa, ali u odnosu na cenu boje su prelepe i još plusi, tu je i bronzer i highlighter i rumenilo, tako da maleckica odlična kad negde idete, a nećete da nosite, ne znam, nija mitropolitska, nećete da nosite ono pun neseser proizvoda, posebno ovo je prava stvar. Eto, toliko od mene za sad, za što se tiče moje kolekcije BH Cosmetics. Ja sam se malo i našminkala čudno na brzaka, tu sa njihovom paletom, nešto baš onako čudno, nešto kao iz 80-ih, zato što se vraća taj trend, ali nisam baš nešto zadovoljna. Ali dobro, nema veze, šminkaću se ja malo lepše. Hvala vam puno što me pratite, što me gledate. Lajkujte, subscribeujte se. Biće još svašta. Tek je počelo lepo vreme. Ajde, čao, pa vidimo se u nekom od narednih videa.